Otvorite Biblije, znači u 2. Timoteju i 3. glavi. Nastavljamo gdje smo stali prošle nedelje. Prošle nedelje smo znači, prekrili od 1. stiha u 3. glavi pa sve do 5. stiha, ako sećate. I Pavle, znači, govori Timoteju, dao mu je opis mentaliteta, ako mogu da kažem, čoveka u posljednjim vremenima. Što je jako zanimljivo. Kaže Pavle, u posljednjim bit će teško vreme na kraju, kaže Pavle. Kaže, ljudi će postati. I onda je dao, znači, jedan dugačak opis čoveka, tako da možemo da preletimo. Kaže, samoživi, srebroljupci, hvališe, ponositi, hulnici, nepokorni roditeljima, neblagodarni, nepravedni, neljubavni, neprimirljivi, opadači, neuzdržnici, besni, nedobroljubivi, izdajnici, nagli, naduveni, koji više mali za slasti nego za Boga, koji imaju obličje pobožnosti, a sile su se njegove odrekli. I kaže Pavle Timoteju, ovih se kloni. Znači, prošle nedelje smo prešli kroz ovaj opis čoveka i zanimljivo je da Pavle kaže Timoteju, ovih se kloni. Pa čekaj, nije ovo opis čoveka koji će da živi u zadnjim vremenima. Jako zanimljiva stvar. Međutim, ako Pavle njemu kaže da se skloni od tih ljudi, to znači da ih ima malo. U tom vremenu, normalno, uvek imaš ljudi koji su užasni. Ovaj opis kakvi će ljudi da postanu, za vreme kad je Pavle opisao 60 neka godina nove ere, bilo je takvih ljudi, ali po nekom mom razmišljao bi je ekstrem. Jel? Ali danas, što meni je zanimljivo, da ovaj savet koji Pavle kaže Timoteju, kloni se, znači skloni se od tih ljudi, gde se skloniš danas? Da ih ima petoro u Subotici, onda bi znao, neću ići tamo, ne idem u tu prodavnicu i, znaš, ali gde da odeš? I, mislim, na sve strane, jel da? Šta ovo šušti nešto? Aj pa gledaš to kao ono... Joj, izvinite, dobro. Ja se gledam kao šta je to. Ništa, okej. Gdje da odeš od tih ljudi? Nigde. Razumiješ, ne možeš da se skloniš od toga što ceo svet je pun, što je zanimljivo, znači, u posljednjim vremenima opis čovjeka je tu. Ne treba ti, znaš, vesti, ne treba ti ništa, ja sam ti bila govori, i zanimljivo, znači, pre nekih 1940. godina napisano je kakav će biti čovjek. I evo, ovakav je čovjek. Mislim, strašno, da. I sada dalje, znači, zadnja stvar što je Pavle rekao Timoteju, kaže da, znači, imaju obličje pobožnosti, a sile su se njezine odrekli. Ili, znači, religiozni su, imaju, znači, neku vrstu pobožnosti u životu, ali nemaju sile. Što me je jako zanimljivo. Danas živiš u vremenu gde religija, ono kao, svaki ima neku religiju, da? Pa čekaj, ako si to, onda si ti religiozan. Ako si to, onda pripadaš to religiji. Ako si se rodio na to mesto, onda si to... Postoji jedan oblik pobožnosti na svetu, ali nema sile. Ali govorimo o hrišćanstvu, jel da? Jako zanimljivo. Ako posmatraš u zadnjem otkrivenju, gde se govori o antihristu, osoba koja je protiv Hrista, znači ne piše anti-Buda, ne piše anti-Mohamed, jel da? Nego osoba koja je protiv Hrista, anti osoba koja je možda, drugim rečem, možda znači osoba koja zamenjuje Hrista. Jako zanimljivo. Zadnje vremena, religiozan svet, potpuno nemoralan svet, i koji ima obličje pobožnosti, ali su odrekli sile. Kaže Pavle, kloni se takvih. Šta je sila hrišćanstva? Govorili smo prošle nedelje. Bog je sila hrišćanstva. Znači, sila hrišćanstva nije crkva, nisu sedam svetih nekih, ne znam, posljednjih delova. Znači, nije ništa nego Bog. Bez Boga u hrišćanstvu postoji hrišćanstvo, postoji religija, postoji obredi, ali ne postoji sile. Tako da ti se drži onoga koje je sila hrišćanstva. Isus. Ne treba ništa drugo. Bez obzira na zgradu. Ja sam baš gledao, neki video sam gledao, znači kada smo mi obradili, kada smo bili mladi, ko nije bilo ništa, razumeš, tehnike, nije ono, skupili se, zajedno sedeli na zemlji, slavili Isusa. I šta? Ništa, bilo super.
Bolila me zadnjica posle, sat vremena sednje na zemlji, ali nema veze, znaš, ono, Isus, poenta svega je, znaš, on. E sada, dalje, ne dovezujemo se, znači, na tu misao, da imaju obličje pobožnosti, odekli su se sile, kaže Pavle ovako, od ovih, znači, kloni se njih, to je savjet s Timoteo, kaže, od ovih su oni koji se zavlače po kućama, robe ženice koje su natovarene gresima i vode ih različite želje, koje se uvek uče i nikad ne mogu da dođu ka poznanju istine. Znači, Pavle kaže, opis čovečanstva na kraju će biti katastrofalan, bit će religiozni, i kaže Pavle, kloni se njih, sad Pavle govori specifično tih par koji su bili aktivni, ali u tom vremenu, koji su bili baš ovakvi, čiji opis života je bio nemoralan i religiozan, znači prazan, kaže Pavle, od njih su oni koji se zavlače po kućama, i kaže, robe ženice koje su natovarane gresima i koje vode različite želje u životu. Jako zanimljivo. O čemu Pavle govori ovde? Specifičan problem u Efezu, ali dan danas jako, jako realan, jako, jako trezveno što Pavle ovde govori, što nam Biblija govori za 2013. godinu. Znači, govori s nekim lažnim religioznim ljudima koji se smatraju da su hrišćani ili šta god da oni misle, kaže da se zavlače po kućama. Znači, traže mesto gde mogu da se uvuku, znači, traže domove koji su labilni, ako mogu tako da kažem, uvuku se tamo i kaže robe ženice, robe, to znači da naprave od ovih žene robove, i opis ovih ženica, što Ile kaže, one koje su natovarane gresima i vode ih različite želje, koje uvek se uče, ali nikada ne mogu da dođu ka poznanju istine. Koji opis? Ko su ove žene? Mislim, razumiješ? Pavle govori o specifičnim osobama, znaš, ne znamo mi ko su, ne kaže imena, ali nije ni bitno. Žene koje po ovom opisu ne pripadaju Isusu, zato što kaže da natovarene su gresima, znači žive u grehu, znači to ih uništava, vode ih različite želje, uvek se uče, ali nikada ne mogu da se nauče. Ja se čudim, posle 20 nešto godine hrišćanstva neke žene, ovo je opis njihovog života. Ja kao mišljam, čekaj, to nešto fali onda, jel? Šta fali? Učenje, ne fali učenje zbog toga što 20 nešto godine učimo Bibliju. Znaš, mnogi pastori, znaš, mnogi gosti, ali nešto fali kod nekih žena. Znaš, šta fali? Fali Isus. Fali da prihvate Isusa u život. Znači, ovdje govorimo o nehrišćanskim ženicama koje se uču, ali jednostavno nema. Ali realno, žene koje imaju potrebu u životu, natovarene su gresima, jel da? Onako, osobe koje imaju potrebu za Bogom. Osobe koje imaju duhovnu potrebu. Šta se desi? Ova džubradi ljudi koji su naš pokvarenog uma, kaže Pavle, kao religiozni su, nađu takvu osobu koja je slomljena, dođu do te osobe i oni mi odgovore. Znaš, oni će da pomognu. Oni će da, znaš, daju savjet, razumeš, tim ženama. On se tu specifično govori sa ženama zbog toga kada su žene, ali mislim da može da se govori za muškarce. Ali normalno, idu traži ko je najslabija karika u jednom domu. I tako se vuku u kuću. Znaš, ne znam da se čita nekada o Raspućinu. Mislim, tip je, ja ne mogu da verujem da neki danas mi kažu, da sam imao neku raspravu s nekim u Beogradu, on je bio hrišćanin. Ja kao razmišljam, je. Kao si ti čitao nešto njemu, stvarno ili kao kako mora, čovjek je bio opsnu dem, mislim, čovjek je bio, nije bio normalan. Uvukao se pod kraljicu, razumiješ, i tako je ušao u carstvo, rusko. Mislim, neverovatno, ili to je bila Prusija, ili šta god. Ali uglavnom, govorimo o ljudima koji su džubrade, znaš, koji idu i traže kako da uđu, kako da se podvuku pod kožu, da uđu taj dom, znaš, da naprave ti ženice da budu robovi. Mislim, jako zanimljivo. Pod jedan, ženice, znaš, pazite, nemoj da misliš da je ovo zajedništvo drugačije, da je ovaj grad drugačiji, da je
ovo nema veze s nama danas, ima, doći će ljudi koji će tražiti slabe osobe, znaš, da bi se uvukli u njihov dom, znaš, da ima jednu bazu gde mogu da rade, znaš, da mogu da uzmu, da napravi od tih osoba robove, bukvalno. Jako zanimljivo, znaš, pazi. Šta kaže, koji se svakde uče i nikad ne mogu da dođu do poznanja istine. Šta je ključ ovde, kako možeš da se odbraniš od ovakvih ljudi? Istina. Da poznaješ istinu. Ja volim da, znaš, u prošlosti, znaš, bili tu svačega, znaš, ljudi koji su naleteli i hteli su da zarobe osobe i volim to da su naleteli na stenu. Zašto su te osobe znale Bibliju? Kao što? No, i meni su došli, razumiješ, bilo je, sećam se, tip je došao, znaš, prvo, to je bilo prvi put, sećam, kada sam se sreli s takvim nečim, došao je tip, on je bio kao deo našeg zajedništva. I svaka žena koja je došla u crkvu, rekao bi joj da Bog ne postoji, mi smo nastali od buba švabe. Mislim, stvarno, ovo ne izmišljam. Tip ono kao, ide, i to je bilo smešno, ali stvarno neko je, sedim se jedna devojka koja je išla u školu, mislim, ne u moj razred, ali rekla mi, ko ne jedna, kod vas, vi ste čudni. Kao, zašto? Rekao mi je taj tip, rekla je, ko, kao, šta vi verujete? Gledam, kao, ja ne verujem, ta nije normalna, razumeš, ono, tip koji se uvuče, razumeš, i traži, ono, to je bio početak, jedna postavila svačega, ali mi je drago da, kada znaš Bibliju, kaže, ove ženice se uče, ali ne poznaju istinu. Kad si potkovan u istini, znaš što se desi? Bilo koja perverzna osoba, kad dođe u kontakt s tobom, nalete na stenu i može se slika. Zato što znaš šta Biblija govori, šta god da ti kaže, znaš, okej, buba švaba, kao po čemu primisliš ti normalna, idi kod doktora, znaš, ono, stena, znaš istinu, upoznaj istinu, pazi. Ili da li si ženica, da li nisi ženica, da li si muškarčićica, znaš, uglavnom, znaš, tvoje da poznaš istinu, da kad dođe, pazi, doći će. Ako još niko nije došao da kuca na tvoja vrata, doći će. Zašto je svet u kojem živimo, onakav kao smo videli prošle nedelje, opis sveta je nakaradan. Ljudi koji su religiozni, koji imaju svašta, hoće da te donesu, znaš. Mislim, najveća slika ovog mi je, znaš, istočnička religija. Hoće se podvuku pod kožu. Nađu, razumno, ženice, stvarno. Znaš, smešci, ovo, ono, uglavnom, ima svašta, ali idemo dalje. Znači, koji se svakda uče, nikad ne mogu da dođu do poznanja istine. Da li si osoba koja si dugo hrišćan, jednostavno, znaš, ne ide. Pokušavaš svojim, znaš, misliš da si pametniji od Biblije, pazi, opasno je. Ne možeš biti iznad onoga što je napisano. Možeš da probaš uvek, ne možeš, uvek se vratiti nazad i uvek ćeš, znaš, kad uzmeš metak jedan, kad opališ u jednoj sobi, odbije se od zida i ubije tebe. Ne mora, ali može. Tako će da bude ako se praviš pametnije od onoga što je napisano u Bibliji. Znači, dalje Pavle kaže, jel da je upozorenje Timoteju da se čuva tih, kaže, osmi stih, kao što se Janes i Mambres protiviše Mojsiju, tako se i ovi protive istini, ljudi iz opačenog uma, nevešti u veri. Ali neće dugo napredovati, jer će njihovo bezumlje postati javno pred svima, kao i onih što posta. Ko je Janes i Mambres? Janes je iz Slovenije, jel da? Janes i Mambres su imena, tradicionalna imena, dva maga koji su suprotstavljani Mojsiju kad je Mojsije stao pred faraonom. Ako sećate, Bog je pozvao Mojsije, rekao, idi vodi moj narod napolje iz Egipta, vodi ih obećanu zemlju. Bog je rekao, a Mojsije rekao, Bogu, ali ko si ti? Ko je tvoje ime? Šta da im kažem, ko me poslao? I onda je Bog rekao, ja jesam onaj koji jesam, jel da? Uglavnom, ali neće mi verovati, ja ne znam da govorim. I Bog mu rekao, uzmi štap, naš baci na zemlji, Bog je pretvorio taj štap u zmiju. Uzmi ruku, stavi u svoj grtač i ruka mu se, naš, se razbolila, kao da ima gubu. I ponovo Bog izlečio tu ruku, ponovo pretvorio taj štap, tu zmiju u štap. Drugim rečima, Bog je naoružao nadprirodnim znacima. I rekao, idi, napri te znake pred faraona, ja ću da mu stvrdnem srce, vi će, odete i bit će svašte, pokazat ću moju silu kroz vas. Mojsije je to uradio, otišao kod faraona,
bacuje štap pred faraona i faraon gleda kao i pozve Janesa i Mambresa. Tamo ne vidimo njihova imena, znaš, ne znamo da su stvarno njihova imena, vjerojatno jesu kada tu govore, ali to su dva maga. Ljudi koji je apsolutno imaju s Bogom, znaš, bave se egipatskom magijom, znaš, čaraju, znaš, drogirani su, šta god, uglavnom su došli kod Mojsija i napravili su isto što je Mojsij uradio. Znaš, pretvorili su od štapa zmiju. U stvari što je Bog uradio kroz Mojsija. To nije Mojsij uradio, da. Oni su svojim nekim, da je to bila iluzija, da li nije napravili od štapa zmiju. Zanimljivo. Posle toga, vidiš par čuda koje su oni kopirali, ne znam tačno koje je poredio, ali Bog je kroz Mojsija napravio da u Egiptu sva voda postane krv. To su isto oni uradili. Od vode, neko je da ono, ne znam, čini u vode, umjesto da piju tu vodu, pošto nema, oni su napravili te vode krv pred faraonom. I faraon je stvrdnuo svoje srce, rekao je, što, znaš, evo, moji su dečki napravili isto što si ti uradio, ne vjerujem tvom Bogu. Jel, i par čuda, žabe su došle, Bog je napravio čuda da je napunio Egipat žabama, došli su Janes i Mambrez, Ćiriba, Ćiribu, isto tako žabe došle na scenu. I faraon kaže, evo, moji dečki, isto. Dok nije došlo do tih nekih uši, šta Biblija naziva, to nisu mogli da naprave i uglavnom rekao to je čudo Božje. Ali poenta, razumeš, je da, magi koji praktikujući, znači, okultizam, bilo koje, šta god da su radili, su kopirali na neke nadzorne granice Božje čudo. Kaže Pavel, isto tako i ovi. Jako zanimljivo. Prošli čas smo videli ljudi koji imaju obliče religije, ali su se sile njegove odrekli. Pa čekaj, to znači da nema sile, znači da je samo priča. Ne, nemoj da budeš prevaren. Šta misliš, da li svako nadprirodno čudo mora da bude od Boga? Ne, da. Ako misliš da svako čudo koje se dešava, koje čovjek naprije od Boga, onda si prevaren. Zašto očigledno ovde Janes i Mambres prave čuda koje su demonski inspirisana. Ja dok nisam bio hrišćanin, bio sam deo tog nekog sveta i kroz mene se dešavale par puta stvari koje su nadprirodne, ozbiljno. Mislim... Bio sam ja. Bio sam ja, ne imam brez. Ali onako bolesno. Nema veze s Bogom nikako. Znaš, čudo jeste, ali ne dolazi sa neba. Znači, imaju obličje pobožnosti, ali su se sile njegove odrekli. Jako zanimljivo, danas kada pogledaš, ima gomila ljudi koji će doći da se uvuku u domove i odrekli su se Boga, ne hodaju sa njim, jel da? Ali ima neka sila. E to je ono što nas zbunjuje često. Ako napravi čudo i neka bude izlečen, jel da? Ili otko znam, čitam misli ili šta znam, način da se osjećam dobro, to mora da bude od Boga. Isto tako što je Janas napravio žabe. I Mambrez je napravio krv od vode. Ne mora da bude od Boga. Isus napravio štapa da bude zmija. Ne mora da bude od Boga. Pazi, nemoj biti pre, nemoj biti beba. Dalje kaže Pavle da, ali neće dugo napredovati, jer će se njihovo bezumlje pokazati javno pred svima, kao i onih što se pokaže. Kada misliš, gde... Kada se pokazalo javno da su Janes i Mambres u stvari čudni ljudi? Znaš, bilo bi kao, da si bio tamo gledalac, rekao bi sve okej. Okay. Ja bih se pitao jednu stvar. Ako Bog napravi da sva voda postane krv, onda zašto ovi dečki ne naprave to, od te krve se pretvori nazad u vodu? I još da ima vitamin C u toj vode. Zašto da ne? Jel da? Ograničene. Bog prokle Egipat i dođu žabe. I ovi dečki isto tako još potpomognu tome i dođe još više žaba. Zašto nisu natrali žabe da se vrate nazad u Nil? Jel da? Jako zanimljivo. Tako isto i ovi ljudi koji danas dolaze i traže tebe. Možda izgleda koje te pomognu, ali u suštini će više da nadodaju tvoje nesreći nego što ti pomognu. Tako da nemoj biti tikvan. Drži se istine. Znaš, drži se onoga što ovde Biblija govori. Znači, neće dugo napredovati.
Šta to znači neće dugo napredovati? Neće dugo napredovati, to znači da do jedne granice napreduju. Razumeš? Ne kaže oni ne napreduju, odmah u startu su, razumeš, propriteti, nego znači da napreduje jedne granice, kaže neće dugo napredovati. I na kraju se sve slomi i u kapri se zagrizao jabuku koja je puna crva. Otvornu jabuku koja je dala veštic Ivici i Marici. Ne znam pomeša, ali razumijem. Dobro, niko ne spava. Važno, niko ne spava. Uglavnom, znaš, pazi. Znaš, pazi. Istina. Znaš, ne treba ti Janis i mama za životu. U realnosti ne trebam ti ja. Znaš, ne treba ti čovek. Znaš, ne treba da dođeš do Boga preko ustanove. Ne treba da odiš do Boga preko čoveka, nego Bog je dostupan tebi. Jel, da imaš zajedništvo, uzmeš njegovu reč, čitaš i ti i Isus. Ne treba ti osoba koja će doći i reći, imam odgovore na sve tvoje probleme. Ako neko ima, to znaš da nije tačno, pošto nema niko odgovore na naše probleme. Mislim, na neke granice postoje odgovor, ali ne znam koliko procenata, uvek je znak pita, ne znam odgovor, nema odgovore. Ako neko dođe, imam odgovore i hoću, ovo je pilula, ako uzmeš, pomoći će ti da u roku od nedelju dana postaneš super hrišćanin. Nemoguće. Nema brzog, nema tih kraćih puteva do toga da rasteš duhovno. Vreme treba, polako rastemo, kroz teškoće, kroz dobro vreme, naš Bog radi u našem životu i ne treba osoba koja će doći da ti kaže, evo, preko mene, preko mog programa, naš preko ove ustanove, ne. Ne trebam, ni ja ti ne trebam, ni ovo zajedništvo. Treba ti Isus, treba ti Bog, da On dođe u tvoj život i da se držiš njegove reče, tako rasteš. Pazi. Jako zanimljivo, znači, Pavle upozorava Timoteja za to društvo, ništa nije promenjeno. Samo još gore, zašto je svet puno ovoga, na sve strane. Znači, dalje, kaže, ti si se ugledao na moju nauku, življenje, nameru, veru, snošenje, ljubav, trpljenje, protivljenje, stradanja kako mi se dogodiš u Antiohiji i u Ikoniji i u Listri, kako proterivanje podnesoh i od sviju me izbavi Gospodin. I svi koji pobožno hoće da žive u Hristu i su bit će gonjeni. Nije baš najomljeni stih ovaj zadnji. Ali pa znači nastavlja, kaže Timoteju, Timotej, ok, znaš šta se dešava, ali ti imaš primer mene. Pavle kaže, vidio si moj život. Nisam ja bitan u suštini, ali vidio si moj život. Jel'a? Šta mu kaže Pavle? Prva stvar što mu kaže, ugledao si se ili primer ti je nauka. Govorimo o doktrini. Znači, govorimo o učenju. Znači, čuo si učenje, znaš učenje, već ćemo završiti s time. Što kaže dalje? Kaže, primjer ti bio život, življenje, namera, znači šta je Pavle hteo, vera, podnošenje, ljubav, trpljenje, proterivanje, stradanje i video si šta sam prošao u Listri. Zanimljivo je da je Timotej iz Listre. Kada čitaš Dela apostolska, možeš da vidiš da Pavle na svom prvom misionarskom putovanju, kada je otišao u Listru, znaš šta se desilo? Pavla su kamenovali i smatralo se da je umro. Bukvalno. Znači, razbili su ga kamenje i pao je na zemlju, hrišćani su ga izvukli izvan grada i tamo su skupili oko njega, molili su se i Pavla ustao i vratio se nazad u taj grad. Jako zanimljiva osoba. Ja se ne bih vratio, ja bih otišao, pobjegao bih odatle. On se vratio nazad u taj grad. Jako zanimljiva. Timotej iz tog grada. Znači, očigledno Timotej je to video. Zamisli tako nešto. Mladi hrišćanin, hrišćanin zbog toga što videli smo, njegova baka je već bila verna, njegova majka je bila verna i on je veran, postovratno zbog njih, ne znamo, ali uglavnom, video je to. A jao, mladi hrišćanin, pa ne bi trebao da doživi takve traume, to kad bude stariji. Pa da kaže, ugledao si se, video si šta sam govorio, jel'a? I ne samo što sam govorio, vidio si teškoće,
video si moju veru, video si moje nadanje, video si trpljenje, bio si tamo u Listri. Znaš, i Bog me izbavio od svih tih teškoća. Jako zanimljivo što Pale govore o Timoteju, čovjeku koji nastavlja da nosi štafetu mladosti u službi. Pavle ide kući, ide u nebo, vidjet ćemo sledeće nedelje, Timote ostaje. Kako je Timote rastao? Tako što je video Pavla kao krvari. Razumeš? Šta ću kažem? Kako će ljudi oko tebe koji su mlađi hrišćani da rastu, tako što će vidjeti da si čovek i vidjet će da krvariš. Šta ću kažem s time? Ako vide u tebi osobu, znaš, uvek je nasmejena osoba, uvek nikad nije pognute glave, znaš, da ode u crkvi punje, razumeš sve. Kada kuca na njihova vrata teškoća, kaže, svi će biti, svi koji pobožno hoće da žive u Hristu i su bit se gonjeni. Kada počne da budu gonjeni, do toga što veruju, kada počne da, znaš, da se razboljevaju i nemaju odgovora, reći kao samo nešto nije u redu. Zašto pogleda ovog starih hrišćanina, kod njega je uvek sve u redu. Znači, ne krvari. Ali da je to realno? To nije realno. Zašto svako od nas krvari, jel? Ako ne krvarim, znači da sam umro. Mrtav čovjek ne krvari, to ste znali? Dobro, sad nije bitno. To, ono što je bitno da doktrina koju učiš, znaš, dobro je, hvala Bogu, treba. Doktrina, iza toga treba da bude život. Znaš, ne samo priča, ne samo teologija, nego tvoje življenje. Znaš, iza toga treba bude realnost. Kad si na zemlji, kad te ubiju skoro, znaš, Bog te digne. I kada mlada osoba u Isu vidi to u tvom životu, znaš, sreće, meni to treba. I ako Bog može digne njega, onda može i mene. Timotej video svašta. Znaš, video je Pavla, video je Pavlove suze, znaš, video je krv, video je teškoće kroz koje Pavle prolazi, Pavle njemu može ladno kaže, e, Timote, bit ćeš i ti progonjen. Ali šta? Od svega me Bog izbavio. Bog me je digao. To je realnost. Stari hrišćanino, moje pitanje, znaš, da li se osjećaš da moraš da emituješ nešto što nisi ti? Često se osjećam tako, iskušani smo, da? Znaš, da budemo zavisno u kom okruženju. Ja se nadam da ovo okruženje u ovoj zajednici nije tako zbog toga što, ne znam zbog čega, ali ima i gore, ima i bolje, jel da, niko ni jedna zajednica nije savršeno, ali ima mesta da stvarno, kako, ako si pognute glave, osjećao si koja si sotona. Znaš, kao s ovim nešto nije u redu. A realno kao, pa tako mirno, šta sad radimo? Ono? Ne može, moraš da glumiš, ne smiješ da pokažeš da si čovek, razumiješ, i šta onda? I mladi hrišćanin kad dođe do toga da se udare, razumiješ, ja nisam hrišćanin. Samo nešto nije u redu. Kako je važno, Timotej video sve. Zato Pavle kaže, video si ceo paket. Od doktrine, do vere, do trpljenja, u Listri, do svega, i Bog me digao. Dići će tebe, jel da? Kako je dobro da živiš realno, pred drugima. Znaš, eto, to je kako jeste. Znaš, ja volim da provodim vreme sa onima koji su koji krvare, koji su realni. Ali znaš šta, sva ne mogu da provodim vreme sa onima koji glume zbog toga što ne mogu. Znaš, jednostavno ne, znaš, teško mi je, ne mogu. Znaš, tako da samo te hrabrujem, budi kakav jesi, ne trebaš da glumiš. Ako si dole, dole si, Bog se diće i on će mladi da vide, e, ako je Bog njega digao, šta? Realno je hrišćanstvo, gdje Bog radi. Znaš, kako dobro. Tako da Pavle govori Timoteju, evo Timote, video si, svi koji pobožno hoće da žive u Hristu i su bit će gonjeni. Ovaj stih, verovatno ove nedelje nisi nikome poslao preko mobilnog da ga ohrabriš. Ako jesi, dobro. Možda ćeš meni sutra da pošlješ, pošto eto, hoćeš da mi blagosliš dan. Ne trebaš. Ali težak stih, jel da? Koje obećanje? To je Isus rekao. Znaš, a ne, Pavle, on, a ne, to mi se ne sviđa, to neću. To je deo Biblije. Da, ako hoću da živim po Bogu, po Božu, znači da živim po Bogu. Po Bogu, kako im Bog kaže, bit ću gonjen. Znaš, tako je, bit ćeš gonjen.
Bićeš gonjen počeš od, ne od ljudi, počeš od vetra, znaš, ako mogu tako da nazovem, pa do ljudi. Od sistema koji postoji u svetu do osoba koje nisu hrišćani, koje mrze hrišćane. Znači, od svega, znaš, bićeš, znaš, ovaj sistem da ti izbaci napolje, da ti spovraći napolje, pošto nisi deo njega. Tako da ti si protiv toga, ja sam protiv toga i nemoj se čuditi. Znaš, kao što kaže Petar, se ne čudimo vatri koja nam se dešava i se ta vatra dešava svima koji su braća na svetu i koji su sestre na svetu. Njih jedini. U Ivanu 16.33, onim što je Isus rekao, kao odgovor tome, rekao je, ne bojte se, jer sam ja nadvladao svet. Kako volim taj... Znači, puć Pavel Ivan 16.33, koji je ohrabrenje, govori učenicima, znači, kaže kao, znači, imat ćete nevolje na svetu, a se ne bojete, ja sam pobedio svet. Kako volim te izjave koje govore o pobedi u budućnosti. Ja se osjećam često kao ono gubitnik, razmišljam kao, je, mislim, ono, je, kao, zašto? Ja pogledam, Biblija kaže, više nego pobednik, kao, Isus, ne boji se, jer sam ja ja sam pobedio svet. Znači, on je pobedio svet, pobedio sistem ovaj koji vlada u vetru, pobedio je neprijatelja, znači, ja sam pobednik u njemu. Kako je dobro. Biću gonjen, biće svašta, ali on je pobedio to svašta. I hvala Bogu na tim rečima, jel'a? Koje je ohrabrenje. Ali ponovo, Pavle govori Timoteju, evo, video si sve, Bog me izbavio, i Bog će izbaviti tebe. Proći će. Kaže, 13. stih, a zli ljudi i varalice napredovaće na gore, varajući i varajući sebe. Znači, zli, koji apsolutno nisu s Bogom, će da napreduju, kaže, bukvalno znači da će da napreduju u gorem. Mi je jako čudan izraz. Mi bi rekli da nazaduješ, ili, ali ne, bit će sve gori i gori. Biće napredovaće u svetu, ali bit će im sve gore i gore, varaće oko sebe, i što je najstrašnije, na kraju se kaže, varajući sebe. Najgore je kad lažeš samoga sebe, ne? Ok, varaju druge, ali toliko već lažu da veruju sami u svoje laži i s time lažu sami sebe. I razmišljaš, koja budala treba čovjek da bude da povere u sam sobstvene laži i da mu bude sve gore i gore. Ali to je, onaj koji pobožno živi, bit će teško, onaj koji ne živi sa Bogom, bit će mu sve gore i gore, ali napredovaće. Jako zanimljivo, što je deo sistema. Dalje kaže, ali ti, znači Timote, u tome stoj što si naučio i što ti je povereno, znajući od koga si se naučio i budući da iz malena umeš sveta pisma koje te mogu umudriti na spasenje u Hristu Isusu. Znači, Pavle kaže, evo, s ove strane su lažni učitelji, s ove strane je mentalitet zadnjeg vremena koji kuca na vrata, koji je danas oko nas, jel'a? Kaže, Pavle Timoteju, vidio si moj život, progonstvo koje sam preživao za Isusa, Bog me oslobodio, okej je, prošlo je, idemo dalje. Ti se drži učenja, znači, drži se vere, čuo si ono što si čuo od malena, drži se reči Svetoga pisma, kaže Pavle, koje te mogu umudriti na spasenje u Hristu Isusu. Šta to znači? Ako samo čitam Bibliju, izbog toga što čitam Bibliju sam spašen, ne, normalno da ne. Bila kaže, spašeni smo verom, jel'a, nije zbog dela naših. Šta ovo znači? Reč, jel'a, Sveto pismo koje te mogu umudriti na spasenje u Hristu Isusu. Već si spašen u Hristu Isusu, ali ti daje mudrost za život. Ne? Mislim, jako jednostavno, nema tu puno filozofije. Šta da radim, šta da ne radim, šta je Božja volja, neke odgovore imaš u pismu, neke nemaš, ali Biblija može da te umudri na spasenju u Isusu Hristu. Već imaš spasenju u Isusu si, ali ti daje mudrost gdje da ideš, kako da živiš. Vremena kad se prihvati Isusa, dao Bog da odmah idem u nebo, nažalost nije tako, nego još ima dugačak galop do kraja.
možda nekom kraće, nekom je duže, i u tom periodu kraja, dok ne budemo kuće, znaš, treba mi mudrost, treba mi reč. Pavle govori Timoteju, drži se reči, jel'a? Ne ljudi ovih, emocija, znaš, drži se, bit ćeš gonjen, nema veze, tako je, kako jeste, a se drži reči, tamo je mudrost za spasenje u Isu Hristu. Kaže dalje, sve je pismo od Boga dano, korisno za učenje, za ukoravanje, za popravljanje, za poučavanje, u pravdi da bude savršen čovjek Boži za svako dobro delo pripravljen. Tu završamo s ovim 17. stihom. Kaže Pavle Timoteju, znači drži se reči, kaže svo pismo. Svo pismo, što znači svo pismo? Što znači svet, što to znači sveto pismo i svo pismo? Za vreme Timoteja, kad je ovo pisano, imao si stari zavet, imao si tri evanđelja napisana, još Ivanovo nije bilo napisano, Otkrivenje nije bilo napisano, nije bilo napisana prva, druga i treća Ivanova poslanica, imao si Solunjanina poslanicu, imao si svaku Pavlovu poslanicu, tako da ima si većinu Novog Zaveta već. Pavle govori o Starom Zavetu i govori o svim tim knjivama koje su već u opticaju. Svo pismo. I onda kasnije, do 100. godine je bilo formirano sve što mi danas imamo, da je Biblija. Uglavnom, kaže Pavle njemu, sve je pismo od Boga dano. Kako volim to. Biblija govori o sebi da je inspirisana od Boga. Pavle piše, kaže, ovo sve je napisano od Boga. Bog je inspirisao ovo. To meni treba za mudrost u životu. Ko možda dođe neki guru da mi daje mudrost, koji je čovek? Kao, ajde mani me, razumiješ. Već sam bio na tom mestu, probao sam i nije funkcionisalo. Dođe neki papa da mi objašnjava. Ne, pa, mislim, neki čovjek da mi objašnjava. Ne, reč, Biblija, sve pismo od Boga dano. Ako je Bog inspirisao ovo, to znači da je tu napisana mudrost za život, za tebe i za mene. Stvari koje će te umudre, koje će ti objasniti stvari, koje će ti rasvetiti stazu, svetlo tvojim stopama, jel'a? Kao što kaže psalmista. Kaže, korisno je za učenje, korisno je da učimo, za ukoravanje. Ukoravanje znači da te ukori. Voliš biš ukoren? Ja ne volim da budem ukoren, ali reč me ukori. Reč me uči, znači govori mi lepe stvari, reč me ukori, govori mi ružne stvari. Kaže mi da nije u redu. O, ne mogu da primim. Sve pismo od Boga dano. I dobre stvari, i loše stvari. Nas postoji to iskušenje u našoj zemlji i na drugim mjestima. Normalno da se uče samo delovi pisma, da se izostave stvari koje te ukore. Zbog toga što ljudi koji dolaze u crkvu, čuće uvredu, Biblija će da ih uvredi i neće više doći u moju crkvu. To je poenta. Znaš, okej, ali sve pismo od Boga dano. Osoba koja ne primi svo pismo je osoba koja fali nešto. Znači, treba ukor, ne. Zamisli dete bez ukora. Čovjeka bez ukora. Čovjek komu ne kažeš, nemoj da radiš to. Jel'a, problem u društvu. Tako u našem životu. Treba nam, meni treba ukor. I hvala Bogu da je tu. Celo pismo. Da budem, šta? Kaže, za popravljanje, za poučavanje u pravdi, da bude savršen čovjek Boži za svako dobro da pripremi. Kako volim ovaj stih? Da čovjek bude savršen. Da budem potpun. Savršeno znači nešto što je kako treba da bude. Kad kažeš, ovaj auto je savršen. Prevario si se samo da znaš, što ne postoji tako nešto, ali recimo, hoće da kažeš da sve što treba da bude na mestu, znaš, super je. Kako treba da bude? Da ja i ti budemo savršeni, treba mi celo pismo, koje je Boga dano, da mi daje mudro za život, da uzem, da živim, znaš, da bude savršen čovjek Boži za svako dobro delo pripravljen ili pripremljen na svako dobro delo. Da Bog radi dobra dela kroz tebe i kroz mene. Kako? Timotej, drži se reči, cele reči. Ja i ti, da se držimo cele reči. Bićeš spreman za sve izazove koje Bog ima za tebe. Bićeš savršen. Bićeš kakav treba da budeš. Za Božje delo spreman.
Ovo ja inače tujim dosta često, zato što često nađemo takve stihove. I zanimljivo je koliko u Timotejim poslanicama, prvo i drugo, su imali par puta da je Pavle govori to o Timoteju. Zašto naglašava? Timotej je učitelj, jel da? Pastor. Kaže mu, drži se pisma. Kako danas fali da se ljudi drže pisma? Ne priče, nego cele Biblije. Dosadno je. Ima delo koje je, razumiješ, kao, čitaš razmišljam kao zašto toliko imena je dosadno je. Priznajem, jeste, dosadno. Ali je celo pisan Boga dano, ima razlog zašto je tamo. Znaš, da bude savršen čovek za svako dobro delo pripremljen. Tako da, s jedne strane imaš ljude koje hoće da ubace sebe između tebe, između Boga. Znaš, hoće da manipulišu mojom potrebom za Bogom i da kažu, oni imaju odgovor, kao Janes i Mambres, prave čuda, znaš, nešto tu bacakaju, s jedne strane. S druge strane, imaš pismo. Jel'a? Kaže, Pavle, vidio si mene, učio si ćao, imaš pismo, idi, razumeš, rade. Znači, ne trati ti, Pavle, ne trati čovek, imaš reč. I drži se ono, pošto je to je te umudri. Ne čovek, ne Janes i Mambres, znaš, ne okultni, perverzni čovek koji će ti kaži da ima odgovore, a ne znaš što tamo sedi na kraju u njegovom srcu, nego reč. Drži se reči. Tu učimo reč. Znaš, ti se drži ono što je napisano u Bibliji. I glavno, ajde završimo ovde, ne idemo dalje. I sledeće nećemo vidimo, znači, kraj, još par savjeta za Timoteja i uglavnom Pavle se oprašta sa Timotejom. Poslednje reč apostola Pavla. Pavle ide kući. Kaže, završio sam trku. Ho, evo, čekamo, jel da? Ajde se molimo za kraj. I Bože, stvarno, hvala ti. Hvala ti, Bože, što si nam dao reč. I Bože, stvarno, koje je ohrabrenje za mene, stvarno, da kako čitamo tu reč i kopamo i učimo i ja nekad razmišljam kao šta, bolje da, ne znam, bolje da plešemo, bolje da napravimo cirkus, a Bože, to nema smisla, Bože, tvoja reč, ti si je dao, cijela reč je od tebe inspirisana, Bože, korisne za učenje, za ukoravanje, da budemo potpuni, da budemo spremni za svako dobro delo. I Bože, hvala ti na tome što to radimo, Bože, hvala ti na ohrabrenju, u tvojoj reči da nastavimo da to radimo, da ne zamenimo to blago sa cirkusom, Isuse. I stvarno, molimo te, čuvaj nas u tvojoj reči, Bože, čuvaj nas u tom zajedništvu sa tom, Isuse, da smo samo ti i mi, da nema nikoga između, nikakve organizacije, nikakve osobe, nego samo ti, Isuse, i govoriš nam kroz tvoju reči, stvarno, daj da rastemo u tebi, Isuse, i molim te, zaštiti svaku osobu, molimo te, otre psihopate, ja samo divim koliko ima psihopata u Subotici koji su duhovno nakaradni i samo gledaju kako zaščepaju, Bože, ja te molim zaštiti i molimo te stvarno da poznamo tvoju reč za kako dođe znati na stenu. Ne da to, što su mi stene, a što ti si stene, Isuse. Hvala te tvoje ime. Amen.